Prvo da vas pozdravim sve prisutne. Dobro, jedna lepa utakmica sa puno golova. Ono što vraća publiku na stadione, to je pet lepih golova. Dobra igra i jedne i druge ekipe. Prvo poluvreme smo otvorili jako dobro, kao što ste i videli. Poveli sa 2-0. Dali dva lepa pogotka. Jagodina isto prvo poluvreme imala jednu ili dve stopostotne šanse. I mi smo otprilike znali kako te šanse mogu da dođu, ali opet kažem, malo smo i promenili tim, ali smo promenili tim iz baš razloga da bi pokušali da danas ovde pobedimo u utakmicu, da budemo efikasniji. Ja sam znao da s ovim timom možemo da primimo i koji go, jer imamo jako dobru odbranu, ali danas smo kiksnuli, što se kaže, dva puta primili dva gola, jedan iz prekida, jedan iz igre. Posle 2-0 jednostavno nismo smeli da dozvolimo Jagodini da se vrati, što se kaže, u život. Imali smo još jednu stopostotnu šansu, promašili penal i umjesto da završimo utakmicu, što se kaže, sa 3-0, da privedemo kraju onako kako to treba, mi dopuštamo da Jagodina postigne prvi, samim tim i drugi pogodak, jer smo znali da imaju dobar prekid i, ako ste primetili, sve vreme smo i to i radili tokom nedelja, da jednostavno kad Jagodina ima prekid, da skroz izađemo visoko, znači da budemo u pravcu živog zida, uvukli smo se na penal, primili pogodak, ali ono što je jako bitno, drago mi je što su moji igrači nisu klonuli duhom, iako nije baš bilo prijatno kad smo primili taj drugi pogodak i kad je ostalo 20 minuta do kraja. I kad sam izveo Ristića i Uwe Bosančića, eto, mogli ste vidjeti reakciju i nekih ljudi, jer jednostavno, ali ja znam, najbolje ja znam šta je najbolje za moj tim i uvek ću raditi samo koliko ja hoću i ono što ja smatram da je najbolje. I na kraju se to ispostavilo kao dobra izmena, umjesto Ristića ušao je Bosančić koji je jako dobro odigrao tih zadnjih 20 minuta. Postigli smo treći pogodak i posle toga imali još jednu 100% šansu Parkera koju nije uspio da iskoristi. Jedna lepa utakmica, ne bih više dužio, po meni zaslužena pobjeda Crne Zvezde, možda smo bili bolji ako se ima slaže za taj jedan gol. Opet kažem, Jagodina je jako dobar tim, ovde je izgubio i Partizan, Jagodina je pobedila i jedan Čukarički i sada Lučane, radi se o jako kvalitetnom timu, znali smo da neće biti lako, ali opet kažem, drago mi što je bilo pet gola, što je publika mogla da uživa danas u utakmici i još draži mi je što smo osvojili prva prolećna tri boda i što smo se primakli na četiri boda od prvoplasirane ekipe. Još jednom čestitam mojim igračima na pobedi i želeo bih se zahvalim našim navijačima sa severne tribine koji kad smo primili taj drugi pogodak još su jače počeli da navijaju, bili naš vetar u leđa tih posljednjih 20 minuta. Tako se navija za klub, tako se voli klub i ovu pobedu moji igrači ja poklanjamo navijačima sa severne tribine.